Nas upotno ne bi verovali da se ovo desilo. Stvarno smo bili ono... Delovalo. Jako bliski, jako smo bili bliski. Jako, naš ono, ja sam putao se, ali verujem mi da smo bili jako bliski. Neki ljudi žive zajedno, pa nisu uvijek bliski. I kao, živjeli smo to zajedno i svi naši prijatelji su zajednički prijatelji. Baš onako, baš je bilo ono... Da. Prepletano sa svih strana. Bukvalno. Ne samo to, nego sve je bilo zajedničko. Imamo istu slavu, iz istog smo grada. Njegova kuća sad ide preko kao neki dvorišta, voćica, šta god, ono, za sljedeću ulicu. Baš. Tečno da je moj tata, znaš. Ja sam 15 minuta hodao od njega. Isto smo, ono, ne znam, isto smo imali smo iste poglede na svet, nekako mi je našto iznenađe ovdje, ali imali smo iste poglede na svet. Da bi postala neka mogućnost da se pomiriš s njim? Ne, posle onog sinoć. Ja sam mu rekao sam da se ne obraćam. Zato što su rekli da su smeli i to. Mislim, to tako... A nije se smeo. Ne, ošto neću. To samo pokazalo konačno ko je ko. A nije se smeo sigurno. Tako da, ošto ne želim da mi se obraćam. Vidim, nemoj da te povređuju i neke stvari koje nisu sigurno. Sigurno se nisu smeli. To je samo jedna kap koja... Neću što komentarišem, sad ko je što je pokazano. Ali ja ti iskreno kažem koliko ih poznajem obadve da ne vjerujem da bi se smijeli tome. Ja ti kažem da bi, tako da, zapisam, nebitno. I uglavnom, stan da ti govorim, da. Neću što pričam o tome. Stan je...